Юху, укусна жваки. Таман і мампарик от себе. Вау, какой липа. Склонітеся, величанственний зак жалі да узне жваку. Яо, апарат є данас добр. Дав мі од'єдном неколіко жвака. Остала сам само я. Надамся, да чи према мені біти добр. Яо, заглавіла мі се монета. Що да радім? За що зак і мав встречу, а я не? Не бріні, твоя приятеліця Емача све да реші. Ето ті. Все, чи да покажемо овом апарату. Коліко жвака, поглядайте! Де смо то ми? Шта че саде біті? Ізгледаде то нові мультидо челендж. Стигли смо на време. Яо, то су колачі із ігри лігня. Надам се да нас нече после. Тс, све че біть у реду. Морамо да їх ісечемо за минут. Лако е вама, имате їх мало. Погледайте, колико сам я добила. Шта да радим? Шта да радиш? Да почнеш. Немамо другог избора. Имамо само минут. Морам то да урадим. Гледала сам ту серију и знам шта ме чека ако не успеем. Како то радите тако брзо? Шта се дешава? Морам да вас стигнем. Очигледно је остала само једна опција. Како је тежак! Не волим да носим халине, али овог пута морам. Морам да се пресвучем у ону лутку из игре лигње. Онда ћу имати више шансе да победим. Ема, погледај ме. Šta hoćeš? Šta je? Jau, ko si ti? Odlično, minus jedan protivnik. Jesi li video na šta ličiš? Izgledaš kao naš minkani dječak sa perikom. Ali sam pobedio, a tvoj kolač je uništen. Šta će mi se sada dogoditi? Joj, fuj! Odvratno! Lili, pogledaj kako ti se sviđa moj make. Šta? Jau, čudovište! Zak, jesi li to ti? Šta si uradio? Zbog tebe sam izgubila. Mislim da će ti baš lepo stajati plava boja. Da, hvala. Od uvek sam htjela da imam plavu kosu. Nema na čemu. Pobedila sam. Mislim pobedio. Jel to sve? Imam tako mali kolač? Nini, moj kolač veliki. Ali ja imam mnogo više punjenja. Samo pogledajte ovu lepotu. Svi obožavaju krem iz Oreo, a ja sam ga dobila najviše. Wow. Da, svi ga vole. Dobila sam najmanje, tako da ću biti prva. Brzo ću to pojesti. Počet ću naravno od krema. I još ću uzeti čašu mleka. Jao, tako je nežan i sladak. Oduševljena sam. Ema, šta tu radiš? Alo, probudi se. Ema. What? Ema, u challenge-u smo. Hej, jesi li tu? Jo? Hello? Izvinite. Ups. Zamislila sam se. Treba još da pojedem svoj kolač. Okay. Mislim da će biti najbolje ako ga umočim u mleko. Osjećam da će to biti mnogo, mnogo ukusno. A sad ću da popijem mleko. Oreo sa mlekom to je savršena kombinacija. Znači, sada je red na mene. Siguran sam da moj kolač nije ništa gori od tvog.
ali imam toliko punjenja da ne znam kako to sve da pojedam. Jeste ga videli? Ja ću uzeti tvoj kolač, a ti zagrej svoje obraze. Super, Emma, to je sjajna ideja. Oredo, sad ću da ga smanjim. Izvoli, sad ga sigurno možeš pojesti. Šta si uradila? Mislio sam da ćeš mi stvarno pomoći, a ti si skoro sve pojela. Nema na čemu. Baš si bezobrazna. Ne svađajte se. Bolje gledajte kako ću jesti svoj veliki kolač. Tačnije, njegovo punjenje. Osećam da će biti mnogo ukusno. Spremna sam. Nisam znala da toliko može stati u jednu osobu. Jao. To je bilo super. Šta me tako gledate? Bilo je mnogo ukusno. Zadovoljna sam. Čudno. Flaša, a u njoj bombone. Šta je čudno? Obožavam bombone. Mnogo su ukusne. Ali šta da radim sa tolikim flašama? To je naravno super. I nadam se da je još i ukusno. Devojke, sad ću da probam ove bombone. Imam dobre vesti. To su žele bombone. To je još bolje. Pa, jel ti se sviđa? Izgleda veoma ukusno. Wow! Da, stvarno je lepo. Wow! Šteta što nema više flaša. Suzy, vidim da hoćeš da se podeliš sa mnom. Ne, nema šanse. Sama ću sve pojesti. Zaintrigirao si me. Zar su zaista tako ukusne? Kako lepo. Pa, jesam te slagao. Ne, to je ekstra. Nikad nisam jela ništa bolje. Da vidimo kako ćeš se radovati kad ti se Fanta prospe na lice. Biće baš smešno. Ups, treba da sklonim etikete. Dobro je što imam još dve boce. To uspelo je. Jao, sad je Suzy sva mokra. To nije smešno. Sad mi je jako hladno. A meni je baš smešno. Uzmi salvetu. Hvala, Zak. Emma, šta čekaš? Red je na tebe. Da, da. Rado ću to sve popiti. Počet ću od žute. Jao, prelepo je. Oduševljena sam. Ali jesti iz flaše je baš nezgodno. Biće mnogo bolje sipati žele u tanjir, promešati i napraviti žele supu. Supa od žele. To je čudno. Ne, to nije čudno, već mnogo ukusno. Sad ćete me gledati kako jedem i zavidati. Pa, hoćete i vi sad ovu supu? Naravno da hoćete, ali vam ništa neću dati. Daj nam barem da probamo. To izgleda mnogo dobro. Da, barem malo, molim te. Ne, sama ću sve pojesti. Nećete ni kap dobiti. Jao, zaglavili su mi se ruke. U pomoć. Molim vas, spasite me. Zaglavili? Kakva šteta? Šta da radimo? Idemo kući da razmislimo, a ti nas nazovi kad se oslobodiš. Ne, gde ćete?
Šta ja da radim? Neću preživjeti ovdje. Zjuzic. Pa, jesi li sad shvatila da se treba deliti sa prijateljima? Da, jesam, samo me spasite. U redu, pošto smo Suzy i ja vrlo dobri, spasit ćemo tvoje ruke. Reci hvala Suzy koja je smislila ideju sa Fenom. Hvala vam. Shvatila sam da je prijateljstvo mnogo važno. Zapratite Multido da ne propustite nove challenge. Verujte mi, dalje će biti još bolje.